izjavu pobjednika meča. Bilo je teško. Je li izuzetno teško? Protiv uvijek sam djeće. Mladih naraštaja. Mladih naraštaja, ali trudit ćemo se. Da, imate još mečeva, tako da. Nije bilo spolnih opcija. Kako, publika je ono sve u redu? Publika je malo zbunjivala. Zbunjivala malo, ja? Mobilni telefon. Dobro, a da čujemo onda, hvala. Da čujemo i ovog poraženog, ali teraz. Ja ću dati komentar na kraju meča, meč je bio težak, ali ja sam uspio da ga pobedim. I evo naša dva sljedeća takmičara sede od drugog i pripremaju se za onajte nove zvonice, crveno naranđaste i nova ustrika na kraju, Mlađanog Ninja.